Predsednik Srbije Aleksandar Vučić primio je potpredsednika vlade i ministra spoljnih poslova Republike Kazahstan Murata Nurteleua. Istakao da je Srbija čvrsto opredeljena za dalje razvoj saradnje sa Kazahstanom. Ivica Dačić dolazak kazahstanskog kolege ocenjuje kao istorijski. Predstavnici dve države potpisili su memorandume o razumevanju u oblasti kulture i sporta, a ministri odbrane sporazum o vojno-tehničkoj saradnji. Sagovornici su razgovarali i o saradnji u domenu investicije, energetike, odbrane i namenske industrije, poljoprivrede, turizma i drugih oblasti od obostranog interesa.